Glej kako, jel ti gume podnose ovaj elektricitet? Stanite u zračit, tamo. Sad si mi ga napunil, vrat. Gospodine, stanite uza zid tamo. Op, op! 10-10. Kakav je ovo 10-10 gore? 10-10. Vidim jedno lice, desna strana, na trotoaru. Ima dva lica. Da li otvaramo vatru? Otvaraj paljbu pa pucaju. A njihovi, ne puce njihovi. Ubi mi acu bre. Te ne mi gore. Ja ću ga uhvatio. Čekaj, potresam lice samo ja. Izvini acu što sam te malo izbušio. Od glave, u glave. Ali ličio si mi na Krimosa, znaš. Malo sam te i ja izbušio. Ostavi smo onog ole. Ima li šta? Prenjujem ilegalni pištolj i... Čemu ovo duže? Čemu ovo? Pa vadiš oružje, brate, i bežiš unutra. Ulaziš u kolo, ispred banke, ispred banke. Bežiš od nas i vadiš oružje. Vadiš oružje, ulećeš u banku, bežiš od nas i ovaj... To ti je to, imaš ilegalno oružje kod sebe. Patrola jedna... Brate, čemu ovo kakšno? Čemu kakšno? Salije, možeš ti da preuzmeš? 54. Stiže vozilo za gospodina. Hajde ćemo brzo, gospodine, nam ne brige. Čemu ovo? Naravno, to pitajte sebe. Da pitam sebe, ja. Da vi nemate života i posao pa tu u vozičku gradku najveći retard i ganjate se sa pišake, jel? E, nemojte te reći, takve reći nisu primjerne. Šta, kakve reći? Pa to na R što si rekao. Šta? Pa to na R što si rekao. Hajde reći ti možda. Michael, idi sa Salim. Da bi znao, rekao ti još jednog. Šta je imao kod sebe? Ja ne gleda u... Ilegalno odiš. O, pa kriminalac. O, kriminalac. Kriminalac sada. Michael, zbog ovakvih reči... Izdvoji čoveka da bude sam. Kako ne riječi? Šta sam rekao toliko da je... Da bude sam. Prijatno, proviđenje. Kakav budala. Šta se to sad... Šta se ovo desilo? Ajmo momci, ajmo tamo, ajmo brzo. Čekaj da dignemo. Da dignem kolegu, dižim kolegu, provjeramo puls, ima pulsa. Ajmo momci na alarm. Dajem prvu pomoć, guram injekciju u butinu. Sve će biti dobro, kolega, ne brinite ništa. Vas se izjebo onog dana kad sam seo s ovim. Tako platite onih 8 miliona što ste slušali helikopter. Iju. Nemoj sada mu pominješ dok ne ozdravi. Ali me oplete, ovaj bok te vidio. A šta bi bre ovo bre, šta bi bre? Pa čovjek stade poče da me puca bre.